E, čao, čao, sad ću gasti sebe da znaš i pustit ću te na full screen da ljudi gledaju tebe. Uživo smo u programu. Evo. Stefane, najavili smo te kao elitnog i numerologa, i psihologa, i pevača, i sve po tačkom razno. Dobar dan, pozdrav vama i svim gledalcima koji prate emisiju trenutno. Hvala ovako divne najavi, nisam ništa pogrešili, sem što taj epitet ili taj tribut elitni je zbog toga što sam radio komentarijsku zadrugu i pošto počinje zadruga elita, ona samim tim sam i elitni numerolog, ili tako? Pa realno, činjenica. Ti nas čuješ kako treba, mi tebi bi mogli malo bolje ako možete malo da ga pojačate samo u studio i to je to. Nije do tebe, da pomjera ništa, idealno je. Ti si super. Gaspa Max. Stefane, ono što znamo jeste da najavljuješ novi spot, čini mi se da treba da izađe u petak. Daj nam neke onako informacije iz prve ruke da budemo prvi po informacijama vezano za tvoj spot. Evo ako počinje after. Počinje zvanično after. Čujem Sofija sa sne. Ćao Sofija. Prepoznaješ moj smeh već 12 godina unazad. Viš kako, kad ne ide po planu, ide po sudbi. Ne moram samo da napravim jedan mali izuzetak, da pomenuli smo Sofija i ja se tačnije znamo već koliko Sofija, 12 godina. 12 godina. Mi smo završili fakultet zajedno i vidiš ona prosto tako namjesto da i gostujemo zadnje emisije. A nije nam prvi put. Dobro, ja sam već 12 godina vaš pacijent i to je fino napomenuti. Ali nisi običan, ti si elitni pacijent, to je jako bilo, znaš, nisi običan pacijent. Ne, šalu na stranu, i kad je Stefan u pitanju i Sofija, ja kad god imam neki problem, da li me zanima nešto šta će biti među zvezdama ili neki savjet, onda kako je ko dostupan, onda ili okrenem Stefana ili Sofiju, tako da koga god da dobijem, pravi broj sam dobila i nisam pogrešila. Ako hoćeš logično, zoveš Sofiju, ako hoćeš magično, zoveš Stefana. Racio... Dosta je bilo logično, ono malo magično, počinje after. Pesmu su radili Mediko i Arpino. Poznati... Momci Sarajeva, da? Tako je, momci Sarajeva. Oni su radili prvu pesmu Kazino. Tu spot je snimao Toxic. Toxic produkcija, tačno je zaduženo za spot, izlazi 1.9. Zato što je na globalu tada osmica. Ja sam osmica numerološki, negde volim da spojim lepo i korisno, da, znaš kako već, dugi niz godina unazad ima, tačnije vrlo tu neko uverenje da ako imaš jednu profesiju, ne smiješ se baviš ni sa čim drugim. Ako si doktor, samo smiješ da budeš doktor, ako si, ne znam, profesor, samo si profesor. Nekako takva je svest već desetinama i dvadesetinama godina unazad, a ja smatram, pošto sam mlad i pošto sam neko ko voli život i izlaske i zabavu, da ne treba i ne smem i neću da budem samo ograničen samo na jednu profesiju, da budem samo, ne znam, psiholog ili samo numerolog. Mogu sve, zato što mi to moje godine dozvoljavaju i vreme u kojem živimo, tako da danas sve odnosno je lako, ako imam talenta, što da ne. Tako će pesma biti 1. septembra premijerno pušteno na svim digitalnim servisima, platformama, tako da očekujem da će biti zaista ovako interesantno i također ćete biti pozvani na after uskoro, samo da se uporijem, pošto sam naravno trenutno u fazi rehabilitacije. Ja nekako ne volim da mirujem i čak i kada me nema ili kada nisam prisutan u medijima, tačnije redovno u javnosti, uvijek imam kecu u rukavu. Tako da ovaj spot negde čekao više meseci da izađe i evo baš kada je Merkur retrogradan, sam odlučio da ga izbaci. Znači sve što smo negde prolongirali ili dugo čekali ili smo gurali po tepih, sad te Merkur nekako sve to izbaci na površinu. Tako da, i kada me nema, ja sam tu i dok se oporavljam, ide pesma, a kada se oporavim, onda krećem i s emisijama o septembru, oktobru, ono zvanično, normalno, s analizama, psihoanalizama, astroanalizama, numeroanalizama, bit će još svašta nešto novog, interesantnog od jeseni i zime, pa tako da družit ćemo se, gledat ćemo se. Mi te čekamo kad izađe spod, da dođeš prvo sad kao pjevač, onda ćeš dolazi svakako i kao astrolog i kao numerolog. Ne bih gledam, kaže ću, kao sad što je rekao ja, što budem, kako su beše nazvali novu profesiju, nisam, izvođač, tako beše rekao. Aha, izvođač. Izvođač, da. Ne bih da budem pjevač, ću budem izvođač.
S obzirom da su vrlo onako uzbudljivi aspekti na nebu, imamo, čini mi se, još uvek retrogradnu Veneru, pa onda retrogradni Merkur u Devici. Eto, nažalost, i ti si imao povredu, zato nisi sa nama u studiju, uključujemo se ovako preko Viber poziva. Tu je Sofija, sve što ja mislim, Sofija će da kaže, tako da imamo slično mišljenje. Jesi ti sad dobro što se povrede tiče? Prvo, da li si dobro, da. Da li si ti dobro što se povrede tiče? Pa ja idem na terapije već desetak dana, fraktura u pitanju stopala koja se desila u Barceloni, ali nikog ni to nije začudilo, pošto čujem da ako svi okazali u Barceloni se nešto polome, ruke, noge, tako da sam samo jedna statistička, nemoj reći greška, ali situacija koja je već nije bila očekivana. Ovo je običan prelom, mislim običan, ništa nije kod mene obično. Nisam čak ni pao, polomio sam metatarzalnu kost na stopalu, vide to se ok, bit će dobro, a Merkur, što je rezultat, Merkur će biti do 15. septembra, rezultat, tako da generalno svi treba obratiti pažnju, pogotovo u saobraćaju, jer taj Merkur je u opoziciji sa Neptunom iz Riba i uvijek ukazuje neku nepažnju ili neku neudobnu situaciju koja može se desiti kada dođe do nedostatka pažnje ili ako nismo prisutni u trenucima, ako smo zamišljeni, to je Neptun koji je sa tim Merkurom dajemo da smo odsutni, da nismo prisutni, da smo zbunjeni, rasijani, da razmišljamo više stvari u isto vreme. Tako da prosto do 15. septembra treba biti pažljiv u saobraćaju. Malo prizašao je tekst na Pinkeresu gde sam objasnio i obrazložio ove silne saobraćajne nezgode koje se dešavaju u proteklih par dana su sve posljedice upravo tog retrogradnog Merkura. Jer kada je neka planeta retrogradna, ona uvijek ukazuje neku grešku, neki promašaj ili da nešto prosto nismo uočili i videli na vreme. Zato je jako bitno da budemo fokusirani, da budemo u miru, da se izolujemo od gužve, ne preporučuje se odlazak na neke velike skupove gužve, jer gde god je velika koncentracija ljudi, dolazi do smanjenog fokusa, do smanjene pažnje. Samim tim smo podružni da tu budemo na klizavom terenu gde nas sopstvena senka obori i za čas padnemo, uganjamo nogu, pomijemo se, povredimo se ili se čak posveđamo sa nekim. Merkur je inače i komunikacija, nije samo saobraćaj. Merkur vlada i komunikacijom, i saobraćajem, i papirologijom, tako da pogotovo ljudi koji nešto kupuju, prodaju, moraju da budu oprezni još narednih 20 dana upravo iz tog razloga. Eto, to je to. Da, Darko Lazić izgleda ispoštuje svaki retrogradni Merkur. Režija pita koji nam je gardijanski kod, jesam dobro rekao? Bravo, da ja sam očigledno začetnik gardijanskog koda na novim prostorima i po tome ćete pamtiti doživotno. Gardijanski kod, s obzirom da je danas 20 i... samo sekundu, da vidimo samo aspekte. Znači 977. 9. 9779, zato što sam morao pogledati trenutno aspekat na telefonu. To je kod koji nas upravo štiti od prevaranata, hoštoplera, bitangi, ludaka, čudaka i svega onoga što je negde simbol iskrivljene svesti. Pošto ova sedmica će biti itekako naglašena po pitanju, tačnije mnogi će da imaju neke neprijatne situacije sa raznim budaletinama koji idu možda od vrata do vrata, nude koje kakve flajere, budalašne, traže, prose novac ili traže neke usluge. Tako da ovo je generalno nedelja čudaka i ludaka i treba biti oprezan. I pogotovo i u saobraćaju i s kim pričate, šta pričate i da ne izgubite neke stvari, jer sam taj kod ukazuje malo na pažnju koja je u deficitu. Eto, to je to. A Stefane, kad nam ti daš taj kod, šta mi sad uradimo? Zapišemo na papirić, stavimo u novčanik ili ga ponavljamo? I on važi 7 dana, da. To se već ponavljaju više puta, zato što kada ga zapišemo, mi ga materializujemo. Jer nije dovoljno samo da mislimo i da ga imamo, da znamo koji je, zato što mi ne živimo na nebu. Mi živimo u materijalnom svetu, živimo po zakonu neba i zemlje. Mi jesmo duhovna bića, ali živimo u materijalnom svetu i po takvim zakonima. Znači, moramo da materializujemo sve što izgovorimo, moramo da zapišemo, da ga odosvestimo, tu energiju koda. I kada ga zapišemo, onda ga nosimo u sebe i samim tim smo podešli na više frekvencije nego kada nemamo ništa. Pošto je došlo zadnje vreme, ovo je vreme budala, vreme ludaka i kojekakvih idiota, standardni vidovi zaštita Jamajlija više ne pomažu, znači ogrlice, narupica, lančići, to više ništa nema efekta nikakvog, tako da je ovo podišao, zaista su pomerene energije, sve pomerene, u svakom smislu, i u ezoterijskom, i u
u kom god hoćete, za koji god segment se uhvati, sve su vrednosti i kremas, sve je pomereno, da kažem, izmešteno na neki način. Tako da je ovo jedini moment, jedini način da napravimo sebi jednu ličnu zaštitu i to treba 7 dana. Ne treba niko da veruje, to nije religija, to je nauka i treba da se služimo time, a ne da verujemo. Jer kada verujemo, onda je tu dolazi zavis često do sukoba, da li naš sumnja, vera, svi mi negde i posunjamo i u sebe same i u sve što nam se dešava, vera nije baš toliko izražena jaka. Zato uvek kažem, treba da se vodimo nekad logičnim stvarima, malo matematičkim proračunima, jer će nam zaista pomoći, jer materializujemo i to je negde zaista i zakon vizualizacije se bavio time, ali ne nedovoljno, jer kažem, tamo fali ta greška, nisu materializovali stvari koje su vizualizovali. Stefane, ja ne znam šta bismo mi bez tebe, puno pomožeš i našim gledaocima, a kad smo već kod datuma, opšte je poznato da 3. septembra u 21 čas kreće Zadruga 7 Elita. Da li vidiš tu neku simboliku u brojevima, kakve su tvoje prognoze ovako privatno kao gledaoca, a i profesionalno kao astrologa, psihologa i numerologa? No, fantastičan dan počinje Zadruga 7. Ta trojka ima povezano sa nekim drugim momentima, elementima i mogu da kažem da sam zaista pozitivno iznenađen i da je sam ascendent u momentu kada počinje Zadruga 7, gledao sam naravno aspekte, podešeno je neverovatno precizno kad treba i garantovano će biti najgledanija sezona, će biti toliko, ne samo gledano, već i biti interesantno. Bilo je nekih sezona koje su bile periodično manje interesantne, su bile gledane i dalje, a ovo će biti i gledano i zanimljivo. Znači, ovo će biti spoj 2 u 1, tako će biti fantastično, bit će zaista ludilo. I eto, nadam se da ćemo zajedno dokumentarišemo, realiziramo, da se družimo. Možda bi mogli Sofija i ja da uđemo isto u Elitu, negdje tamo na proleće, ako Sofija bude želala. Ne, znaš da ja nisam spremna. Da budemo gosti na 7 dana. Ne, možemo sražiti po emisijama, ti znaš da je to moj fah. Znaš što, Stefane, ja Sofiju vidim s obzirom da izgleda kako izgleda i da mnogi koji nikad nisu posetili psihologa zbog nje jesu to uradili. Ja je vidim kao neko ko bi potencijalno mogao da ulazi u zadrugu, da se ispriča u nekim stresnim situacijama ili problemima koji zadese naše zadrugare. Ako se barem onaj muški deo ne bi Sofiju otvorio, ja ne znam kome bi se otvorili. To da, to se slažem. Sofija, ako bi jednom ušlo, Sofiju ne bi pustili, nakon to što Sofija je lepa i pametna i snalaživa i ima toliko iskustva u sebi i snalazi se u najtežim situacijama, tako da je... Ustamo, ja hvalite me. ...su veoma pogodna za česte ulaske i mislim da to je bilo fantastično deo. Stefane, hvala ti puno što si odvojio vreme za nas. A možda bi svi 4 da uđemo tamo. Stefane, to ti nismo rekli da nam kažeš. Šalim se. Mnogo mi je drago što si uspeo da odvojiš vreme za nas, obzirom da znamo da si na terapiji, da si povredio nogu, što si podelio... E, sad ću reći još nešto. Znači, ja isključivo da je, kažem, malo pre izašao i intervju na Pink RS-u, tači moja izjava je... izašla na Pink RS-u i ja generalno upostavljam samo u posljednje vreme, to sam naučio možda na teži način, samo na Pinku i na Red televiziji i kada me nema na Pinku ili na Redu, ja generalno sedim kući i ne idem po lokalnim televizijama i ne idem po nekim satelitskim televizijama da bi dobio neku reklamu ili neki jeftini marketing, tako da isključivo sam samo na Pinku i na Redu, a kada me nema sedim kući i ne trčim nikde, tako da sam uvijek raspoložen za vas i to je to. Hvala ti još jednom, pričat ćemo se tobom onda prvom prilogu kada budeš tu i kada budeš mogao doći kod nas, pa ćemo onda razglabati i o datumima i o tvom spotu i o mnogim drugim stvarima. Hvala puno, prijatno.